Postoje 3 situacije u kojima možeš da upotrebiš ovo ma nemoj. Prva situacija jeste kada se iznenadiš. Tada možeš da kažeš ma nemoj, stvarno? Druga situacija jeste kada si sumnjičav, kada ne veruješ nekome ili u nešto. Tada možeš da kažeš ma nemoj. I treća situacija u kojoj možeš ovo da upotrebiš jeste kada nešto odbijaš da radiš, kada ne želiš, a pritom si onako malo ironičan. Tada kažeš ma nemoj, baš ću to da uradim. To znači